tih, skroman, neupadljiv. Tako bi ga mnogi opisali. Umesto da obuče taj beli mantil, u poslednjem momentu predomislio se i upisao glumu. Kaže da je više ponosan na svoju porodicu, a da za sebe uvek misli da je mogao bolje. I da to nije neka samo kritika, već da je samo realan. Govorimo o više od 40 godina karijere i preko 100 uloga na filmu, u serijama, pozorištu. I u ovom izdanju emisije Sceniranje razgovaramo iskreno i otvoreno, ovoga puta sa mojim današnjim gostom, glumcem Svetozarom Cvetkovićem. Dobrodošli i hvala vam što ste ovde. Hvala vam. Kako ste? Dobro. Jel često čujete to pitanje? Jer nekako danas u poslednje vreme rekla bih da se sve ređe koristi to. Pa da, pa ređe se zato što je i suviše kolokvijalno i onda kolokvijalno ljudi odgovaraju na to da su dobro, ali ja sam dobro, nemam zašto se žalim. Dobro, to je dobro. Kad je iskreno, zato što upravo kada se tako uputi, onda ljudi nekako po defaultu kažu, ma, dobro sam, a neki možda tako ne misle. Tako da to je najvažnije. Ali evo, apropo ove najave koje sam malo čas rekla, šta ste to mislili da ste mogli bolje? Pa sve, uvek možete sve bolje. Sve što ste radili ste mogli bolje da uradite od onoga kako ste uradili. Uvek je važno da ostavite neki prostor do tog maksimuma i da zapravo time što niste ostvarili svoj maksimum, samo dajete onima koji vas gledaju pravo na to da pomisle da ste i vi zaista mogli bolje. I onda je to dosta dobro osjećanje kada vezano za ovaj posao o kome govorim i u kome sam tih 40 godina, kako vi kažete, i više od nešto, više od toga. Uvek je dobro kad ostavite ljudima mogućnost da to što ste uradili nije maksimum, da biste možda mogli još bolje. Jel to znači da možda sad, evo vi kao glumac, reći ćete mi, ako gledate uopšte sebe u nekim ostvarenjima od ranije, da li danas pristupate kritički tome kada pogledate nešto što ste radili? Zapanjen sam, da. Zapanjeni ste? Pa da. Skoro je bilo neki insert iz nečega gde sam se zapanjio koliko bi danas to drugačije uradio i bolje uradio. Jel mogu da vas pitam šta ste to gledali pa ste ostali zapanjeni? Ma neki insert iz nekog filma i zaboravio sam, ali mislim, ono, prosto, ja znam, imao sam to u nekim tim godinama koje se vuku sa tih nekih prvih 10 godina svoga rada, kada sam i suviše mnogo hteo i kada sam želeo da prikažem što više i trebalo je dosta vremena da otkrijem tu tajnu ovog posla na sceni pred kamerama, da zapravo treba da pokažete što manje, a nešto više, a da oni koji vas gledaju otkrivaju više u tome što ste manje uradili. E, to što sam gledao je bilo toliko toga previše. Jel to onda znači da je najbolja gluma ona koja nije zapravo gluma, nego kada izgleda kao da ne glumiš? Pa nema nekog recepta za to što je najbolja gluma. Mislim, to je... S jedne strane, možete da kažete taj posao kojim se bavite je posao i samim tim što je posao ne bi ga trebalo previše mistifikovati. Ali taj posao se ipak razlikuje u nečemu, a to je što ne postoji neki sistem koji će da otključa neka vrata na koja vi sigurno ulazite u sve to što radite i ostvarujete najbolji mogući rezultat. To ne postoji. Ne postoje vrata. Postoje vrata koje ćete sami da napravite u procesu koji radite za nešto što radite i onda ćete hteli vi to ili ne da uđete na taj vrata. Pitanje je šta stoji iza tih vrata i koliko toga se otvara iza tih vrata i na koji način to što radite sad vama ostavlja mogućnost da opet koristite isti taj sistem, isti taj prostor i ista ta vrata za nešto što ćete kasnije uraditi. Mislim, sa ovim poslom vam je igranka prilično velika. Ništa vam niko ne garantuje, s jedne strane, izuzev što sami sobom gospodarite, a drugo,
Neki put nije bitno kako je to što radite. Zaista nije bitno. Mislim, kad pogledate okolo, gledate neke ljude, kod nas u inostranstvu, oni ostvaruju veliki uspeh, ali ostvaruju uspeh i oni koji rade dobro i oni koji ne rade dobro. Tako da možda nije bitno. Bitno je samo onome ko je sam u svojoj koži i ko se na tom mestu nalazi i bitno je neko samoosećanje. To samoosećanje je presudno za vaše lično zadovoljstvo ili kritiku u tom poslu i to samoosećanje je ono što vas najsigurnije i najintimnije vodi kroz ovaj posao i što je neki garant ličnog dobrog osjećanja u njemu. Jel pratite to samoosjećanje? Pa trudim se. Pripremajući se za ovu emisiju, shvatila sam da malo toga znamo o vašem detinjstvu i odrastanju. Ali ono što sam uspela da saznam i da čujem u nekim retkim intervjuima koje ste do sada i dali, jeste da ste voleli često u detinjstvu da idete kod bake u Leskovac. Jel tako? I da su to i neka sećanja koja vas vezuju za taj period. Pa evo, kada se vratite, čega se prvog setite? Ja se prvog sećam kad sam prohodao. Sećate se toga baš? Pa da. Pa zato što sam kasno prohodao. Kad? Pa kasno, imao sam već više od godine nešto dana. Dobro. Prohodao sam u tadašnjoj ulici 29. novembra ispred doma milicije. I sve je označavalo da ću budem policajac u životu kad sam prohodao ispred doma milicije. Ali to je prvo čega se sećam. Ako ste već pomenuli Leskovac, to zbilja ljudi retko pominju. Moji roditelji su i otac i majka sa juga Srbije, iz Leskovca, i oni su odatle došli u Beograd i tako sam se ja rodio u Beogradu i mi smo živjeli na nekom malom stanu koji je bio tik preko puta doma milicije u ulici Jovana Vakumovića broj 2 u nekom stanu koji je bio 9 kvadrata i ja sam, boga mi, prvih 8 godina života proveo u tom stanu. I mogli bi se reći da je sve nekako bilo sudbinski, jer je vaš prvi kadar bio na stanici Dunav, što je bilo i u neposrednoj blizini tog stana gde ste vi živeli i odrastali. Nema 100 metara. Kako onda gledate na tu situaciju? Ali stvarno gledate kao na sudbinsku? Nekako je neverovatno kako se to zalomilo. Jeste, to je neki sklop okolnosti. I nekoliko puta mi se u životu to zbilja dešavalo, tako da se podudare neke okolnosti. A to je apsolutno tačno to što kažete. Bukvalno tih prvih 8 godina života sam proveo na 100 metara, možda i manja, od svog prvog kadra koji ću snimiti nekih 18 godina kasnije u TV seriji Svetozar Marković sa Lazom Ristovskim, upravo na toj železničkoj stanici Dunav. To je onako lepa činjenica. Jel pamtite neki, baš mu zanima da mi opišete taj neki miris, to je ipak železnička stanica, verovatno vam ostaje neki miris. Da, to ste pročitali negde, pa je lepo. Nešto je miris, nego to je, danas se ljudi svi žale na Beograd koji je zagađen i smog, ali to je top smoga. Znači, u to vreme su bile parne lokomotive koje su išle za Rumuniju i na istok sa Dunav stanice i te parne lokomotive moje majci jednostavno nisu dozvoljavale to da se bilo šta opere i stavi na prozor da se suši, jer to sutradan bilo garavo kompletno. Tako da, nekako mene te uspomene za taj deo grada zaista vezuju za nešto lepo i setno, jer i sneg kad bi pao ne bi bio beo, nego bi bio malo pokriven crnim. I tako da imalo to sve svoje draži. Da, zvuči poetično, ali zapravo kad malo se zamislimo... Pa dobro, zvuči poetično zato što u pitanju nečije detinjstvo. Tako je, upravo to. Da. Ali da, znam koliko vam je značilo, i to ste nekoliko puta rekli u medijima i rekli za medije, to odrastanje u jednoj stabilnoj porodici, taj brak vaših roditelja koji je zaista dugo trajao, odrastanje sa bratom. Koliko smatrate da je upravo to okruženje bilo presudno i za građenje vas kao ličnosti i za ono što ćete kasnije biti? Pa, apsolutno presudno, sigurno. Mislim, vi korene vučete od negde i onda kasnije u životu sve situacije u kojima se nalazite i vučete zapravo iz tih dana detinjstva u kome vas je neko postavio na noge.
mene su ovi ljudi postavili na noge, jel? I ja sam zbog toga zahvalan i mislim, to je bio jedan sklad u kome smo i moji brati, ja, bili prilično ušuškani. Mi zaista nikad nismo doživljavali nikakve ekscesne situacije u našoj porodici i zaista je sve to bilo, nismo bili čak ni razmaženi u svemu tome, ali smo se dobro osjećali. Imali smo jednu slobodu koju nam je pružao otac svojim odveć liberalnim shvatanjem i imali smo jednu disciplinu koju je sprovodila naša majka na jedan vrlo zdrav način, na način koji to i danas radi u svojoj 88. godini, ali mislim da je to nešto što je jako bitno za sve ono što smo kasnije i moj brat Dejan i ja doživljavali u životu i što se tiče posla i što se tiče porodice, sve. Kada razgovarate danas sa njom, šta vam ona kaže? Pa uglavnom se žali. da nisam dovoljno prisutan svakog dana kako bi trebalo da bude. Dobro, dakle, kada kažemo ono samokritičan, možda je ta kritika prešla na vas, da tako kažem, da i vi posmatrate život s te strane. Pa da. I onda posle tokom odrastanja moram primetiti, ja sam nešto mlađa generacija, ali ako bih pričala sa nekim starijim koleginicama, za vas je važilo to lepotan. I posle tokom karijere. Je li došlo to do vas? Pretpostavljam da jeste. I šta ušte mislite o tim, ajde nazvaću ih etiketama, kada neko kaže za nekog glumca ili ga stavi u taj koš, lepotan ili frajer, zgodan i ostalo. A da, ali to su sve neke pozitivne konotacije, jel, uslovno rečeno. To je lepo. Pa, mislim, uslovno rečeno, kažem uslovno rečeno, da ne biste me pitali šta da neko za vas je važilo da ste arogantni. A važilo je. Važilo? Pa da. Ali važi i danas? Pa da. Zbog čega to mislite? Zbog čega ja mislim ili drugi? Zbog čega mislite da drugi imaju taj utisak o vama? Zato što mi kažu. A otvoreno? Pa da. Ne boje se da vam to kažu? Stvarno? Pa da. Mislim, nisam ja arogantan, možda krijem svoju nesigurnost negde u tome, što imam neku odstupnicu od bilo čega što bi bilo odveć prilažene ljudima blizu koje ne poznajem. Eto. Tako da malo se čuvam, pa onda to tako izgleda. Ne pružim ruku odmah svakome ili ne zagrlim odmah svakog ili se ne nasmejem svakome. Ali mislim, idem na sigurno, što bi se reklo. Jel? Tako da i moja prijateljstva i druženja sa ljudima su nekako uvek meka do granice do koje bi trebalo da dođu. To različiti ljudi različito shvataju. Ali ovo o čemu vi govorite, tipa tih pozitivnih konotacija. Eta, dobro. Pa ne znam, moram da priznam da je nekako postojao neki balans između ovoga što sam vam ja rekao, te neke odbojnosti, da ne kažemo arogancije, ajde, i toga kao, pa čak i u tome da vam neko kaže da ste lepotan, to znači da, to je pitanje, to su znaci navoda, to je malo preko granice toga da neko bude prihvatljiv. Nego je možda malo uobražen, pa odmah to ide uz to. Tako da nije to preterano pozitivno. Ali dobro, tako je bilo. Mislim, šta da radimo? Dobro, tako je bilo, ali mora da postoji neki razlog zbog čega imate taj neki zid kojim se, evo kako i sami kažete sada, štitite. Pa da, eto to je. Mislim, kako vam kažem, ne mogu ja da budem više otvoren od onoga što jesam. I ne mogu da vam ispričam sad nešto što ne želim. Znači, imam neku granicu u tome šta je nešto što je moj posao, javnost toga posla, moj život, moj privatan život i moj život u tom poslu u javnosti. To je to. Dobro, to je sve do i stava i kako se čovek postavi, verovatno to ima veze i sa tim od starta. Pa znate šta, ja se ne rukovodim time da sam ja to sad negde sebi zacrtao, ali se rukovodim opet nečim što smo nazvali dobro osjećanje. Dakle, ja bi se loše osjećao da sad
pričam nešto više o ovoj fotografiji. To bi me bolelo. Ja to cenim. I neću zadirati dublje od toga. Volela bih da pričamo o tome kako ste ušli u glumu, a zaista mi je veoma interesantna činjenica koliko ste vi u toj mladosti, zbog jel, oca i njegove profesije, bili često po tim bolnicama, operacionim salama i tako dalje. I nekako kao da se nametalo u životu da bi moglo da se desi, što nije, da budete lekar. Evo sad s ove vremenske distance, šta mislite? Jel dobro što ste ipak odabrali glum za poziv? Pa sve je dobro, mislim, nema razloga da ne bude dobro, ali, znate, tu opet stoji jedno pitanje koje glumcima često ili javnim ličnostima često postavljaju, a to je šta biste vi u životu radili da se ponovo rodite? I sad ono, očekujete da će taj da kaže ne bi odustao od ovog posla nešto za živu glavu. Prvo, neću se roditi ponovo. Drugo, kad bi se ponovo rodio, a to je nemoguće, sigurno ne bi radio ovo što sam radio. Dakle, probao bi nešto drugo. Ako je već postojalo nešto što sam želeo da radim i nešto u što sam bio zaista zaljubljen, ono, predan tome, a to je posao mog oca, dakle, ja bi bio to. Mislim, i sa jedne strane mi je žao što to nisam radio, ne zbog toga što sam nešto ovde loše uradio, nego zbog toga što sam siguran da bi više mogao da pomognem ljudima od onoga što sam im ovako pomogao, što sam radio. Ja ne verujem da sam im nešto preterano pomogao u ovom poslu kojem sam radio i dan danas radim. Ali, jer kako vreme ide, znate, ja sam mislio prvo, živeo sam u nekoj utopiji da taj posao izaći na scenu može da promeni nešto u nečijem životu. To zbilja menja nešto u našim životima koji smo na sceni. Dakle, mi se menjamo. Mi smo ti koji smo zadnjih toliko i toliko godina, koliko se bavimo time, ali se menjamo. Menjam neke svoje stavove, menjam neki svoj odnos, menjam mnogo toga. Sad je pitanje koliko ja tu promenu prebacujem s druge strane rampe onima koji me gledaju. Kako vreme ide, sve više ovaj naš posao postaje neki potpuni entertainment. Znači, puka zabava. Nemam više ideje o tome da ja sad menjam nečiji život, ali jedno veče nekome mogu da promenim možda. Možda ću da ga raspoložim, možda ću da ga rastužim, možda ću da ga podsjetim na nešto u životu, možda će da se identifikuje sa mnom i da proživi taj deo od dva sata koji me posmatra, mene i moje kolege na sceni, kao nešto svoje i to će se desiti to veče. Pozorište je umetnost zaborava i sutradan će ili preksutra taj ili ta koji je to gledao jednostavno zaboravi. To i kad ga neko pita, ej, jesi gledao predstavu tu i tu? Da, gledao sam, ali ne mogu baš da se setim. Tako da to je to. A kad ste lekar, vi nekoga operišete, spasite mu život i promenite mu život. I to je neizbrisiv trag. I ako me pitate čega se prvo sećam, ja vam kažem kad sam prohodao, i ako me pitate se sećam kad sam otišao prvi put pod nož, ja ću vam kažem sećam se. A kad sam gledao prvu predstavu, nemam pojma. Koga sam gledao prvog u životu, eto, ne sećam se. Sećam se za svoju profesionalnu karijeru. Sećam se za to kad me profesorka poslala da gledam jednu predstavu u ateljevu, ja sam ušao tu i onda sam ostao tu. Ali evo, moram to da pitam. Apropo medicine, ste odabrali hipotetički. Koja bi oblast bila? Isto što i moj otac bio otorinolaringolog, da, sasvim sigurno. Dobro, rekli ste neke veoma interesantne stvari. Sad kad ste rekli da je vaša profesija postala puki entertainment, tačnije puka zabava, a negde je suština umetnosti da pomeri čoveka. Hoćete da kažete da sve manje u vašoj profesiji ima stvari koje pomeraju i koje postavljaju pitanja, a to jeste suština umetnosti? Pa, ne bi se ja sad baš usudio da to kažem što ste vi rekli, ali to tako miriše. To tako miriše. To je tako. Ja se trudim da pratim na neki način to što se dešava u pozorištu, ne samo time što igram, time što gledam nešto što postoji, time što gledam predstave iz inostranstva koje dolaze kod nas, koje dolaze na Bitef, i vrlo je komplikovano. Znate, teško je danas pronaći umetnosti pozorišnoj
nešto što niko nikad pre nije stvorio. Teško, jako teško. I to nije cilj. Ali vi imate puno ljudi u svetu danas, i mlađe i srednje generacije, koji jednostavno misle da su oni to napravili i da niko pre toga nije to uradio. A ako vam kažem, Šekspir je napisao taj čuveni Hamletov govor glumcima, gde on kaže da nije dobro nadiroditi Iroda. Mislim, treba se držati onoga što je u vama i odatle krenuti i onda razvijati stvari. I onda se desi nešto. Znate, i onda se desi da ste videli nešto ili da ste napravili nešto što možda u vašoj istoriji života nije stvoreno, ali vaša istorija života je tek zrno peska u onome što je život predstavljao pre toga i tek mali mikrob u onome što će doći iza nas. Evo sada kada pričamo o tim nekim, hoću kod tog prvog, prvo ovo, prvo ono. Kod vas prvo, što je bilo, i to je jako zanimljiv podatak, je da ste prvu ljubavnu scenu, prvu ljubav na filmu, prvu smrt i prvu erotsku scenu doživali sa vašom koleginicom, glumicom Danicom Maksimović. Je li bila laka okolnost što je to bilo upravo sa njom? Kada pričamo o tim prvim stvarima, o tim prvim takvim iskustvima. Pa bilo je super, sve to je bilo super. Mislim, to je ono, prosto taj film Hajdu koji se danas vrti po televizijama raznim je naravno kao prvi igrani pravi film koji sam snimao, nešto što je samim tim nezaboravno. I naravno da bi to danas drugačije uradio, odnosno danas ne bi mogao, ali nemam toliko godina koliko sam tada imao, ali to je jedno divno iskustvo, zahvaljujući pre svega čoveku koji me angažovao za to, i mene i Branislava Lečića, kao ljude koji samo što su završili fakultet dramskih umetnosti, a i Danicu koja je bila sa Lekom na klasi, one su bili malo ispred mene, ali Aleksandar Petković je imao toliko sumanutog poverenja u nas, koje ja se ne bi usudio danas da uopšte zamislim da nekome dam glavnu ulogu u trenutku kad taj ništa pre toga nije uradio, a ja imam poverenja u to da će on to uraditi. Mi smo tada imali nešto više od 20 godina i mogli smo da ono skočimo u ledenu vodu i da plivamo i da uživamo u tome. Tako da sve ovo što ste sami rekli, prvo, sve to tako bilo, ali to je jedna jako lepa uspomena i na kraju krajeva to je super rezultat. Dobro, to smo i videli i viđamo, kao što evo i vi kažete, više puta se vrti na televiziji pa možemo iznova gledati. Ali hoću da kažem, kad je sedala vaša koleginica Tanja Bošković na tom mestu gde ste vi sada preko puta mene, pričali smo to koliko je njoj značilo kao ženi. Pričali smo o njenim scenama sa Batom Živojinovićem, koji je često bio partner na filmu, i koliko je njoj značilo to što je on nju uvek čuvao u tim nekim, da kažemo, slobodnijim scenama. Evo sad iz vašeg ugla kao muškarca, kao glumca, kada je reč o takvim scenama, kako ste vi tome pristupali? Da li sam ja nekoga čuvao? Pa ajde da se tako izrazim, jer je to bio njen način. Kaže, njoj je značilo kao ženi, kao glumici, da ima takvog partnera. A ne znam, to ljude obično intrigira, znate, ali... Istina. To je posao. Naravno. I mislim, da ne budem grublji u tome da kažem, vi ste plaćeni za taj posao, ali jeste plaćeni za taj posao. Taj posao je u tom momentu delikatan. Sve što radite u svom životu, na sceni, na filmu, televiziji, gde god, kao glumac, glumica, vi crpite to i ugrađujete u te likove koje radite sa iskustvom koje imate sami ili imate promatrajući druge ljude i promatrajući situacijama u kojima su te drugi ljudi. Kad je u pitanju nešto što je snimanje jedne scene koja podrazumeva nešto što je neki intimni odnos, nemate drugog da crpite to iskustvo. Tu ste goli. I tu sebe najviše otkrivate i onda je to ne samo
fizički, nego i emotivno, prilično osetljiva stvar. I često puta ste u situaciji u kojoj ne želite da se nađete. Ali prosto i sebe izvlačite i tražite put i način da to uradite. Tako da, ja sam imao sreću da sam u takvim scenama imao obično jako dobre saradnice u tome, velike profesionalce, od Danice pa nadalje. I pogotovo u ovim poznijim godinama, kad onda neminovno ulazite u situaciju da takve scene radite sa mlađim glumicama, onda je to daleko osjetljivije i onda morate tu da se postavite kao neki, ajde da ne kažem preterano jaku reč zaštitnik, ali neko ko će biti vrlo obazriv. Jer zbilja morate biti jako obazriv. Apsolutno. Dobro, da, evo i vi, sad ako odemo malo unazad, da pomenemo tu 97. godinu kada postajete upravnik Atelja 212 i narednih više od 10 godina ste bili na toj funkciji. Evo, ja moram da kažem nešto što je meni bilo zanimljivo. Gledala sam nedavno, ne znam da li ste vi, intervju sa Gordanom Kičom, gde je otkrio da je tražio od vas, i to je jedini put kada je tražio da otkaže predstavu, jer je tog istog dana kada je njemu bila predstava, bio i koncert Metallike. Mnogo se pisalo o tome u medijima, to je bio onako jedan zanimljiv podatak. Jeste čuli da je to otkrio i kako je to izgledalo iz vašeg ugla, kada glumac u tom trenutku veoma mlad, dolazi i govori vam da ima, evo kako je on rekao u tom intervju, jednu važnu privatnu stvar, život ili smrt, mora da otkaže predstavu. Bitanga. O, šalim se. Šalim se. Bitan ga je što je sad to otkrio. Da mi je rekao, ja bih ga pustio. Da mi je rekao... Nije vam rekao šta je razlog. Ne, nije. Nije. Ali ja bih ga pustio. Mislim, razumem. Stvarno bih ga pustio. Nisam ja bio neki strogi upravnik. Na kraju kraja, kad sam počeo to da radim, ja, kao što ste rekli, više od 10 godina, tačnije 12 i nešto. Meni je prethodni upravnik Atelja 212, Ljubomir Draškić, rekao kad je već video da ću ja da dođem na to mesto, a nije se baš mnogo slagao sa time, ali me podržao, onda mi je rekao, vidi, sad kad sam te podržao, moram da ti kažem, biti direktor pozorišta je stvaranje neprijatelja, i to je stvarno tako. Do jučerašnji prijatelji vam nisu takvi prijatelji kao što su bili, bar ne jedan deo njih. Neki vas podržavaju, neki ne, neki su sa vama. Sve, tu se promeni profil ono, prosto toga. Žao mi je što je to tako bilo, ali nije mi žao što sam to probao u životu da radim. Na kraju krajeva mnogo sam to radio i to je preko mere tih 12 godina. I Ljubomir Draškić je bio upravnik 12 godina. Mira Trajlović je bilo 18 godina. Da, to su onako, i kad su me pitali da li bi ostao još posle toga, jer pozorište je funkcionisalo relativno dobro, ajde da kažemo, mogu sam da ostanem, ali bi to i suviše na to mesto obeležio moj život i više ništa ne bi bilo iza toga. Zato to nisam ostao da radim, a mogu sam, pitali su me. A što se Gordana tiče, on je super. Mislim, mogu da ispričam na toj priči kad sam ga pitao prvi put i gde sam ga pitao prvi put da ostane u ateljeju i da bude član ateljeja. To je u istoj meri tako simpatično kao i odlazak na Metaliku. Ali, znate šta, mi tu u tom pozorištu imamo neku tradiciju toga da se odnosimo vrlo slobodno prema predstavama u kojima igramo. Ja sam došao u to pozorište 80. godine u trenutku kad je ono obilovalo tim totemima slobodnog pozorišta i avangardnog pozorišta kakav je bio Atelje 212. U tom trenutku Zoran Brilović je igrao dve kultne predstave u pozorištu. Jedna je bila Radovan III, a drugi je bio Kralj i bi. I on je sebi, zahvaljujući svoje harizme i svom uspehu, svemu što je činio, mogao mnogo toga više van scene nego na samoj sceni.
On je bio mrgud i bio je čutolog i Mira Banjac ga je zvala Klen, jer je tako obarao brkove i čutao i namrguđeno gledao na život i svet oko sebe, a onda bi izašao na scenu i zasmejavao stotine i stotine ljudi, toliko da ti aplauzi se nizali jedan za drugim, ali to je jedinstvena ličnost u pozorišnoj istoriji ove zemlje. I to je neverovatan talenat i to je neverovatan karakter. Bilo je još sijaset potpuno autentičnih karaktera u tom trenutku od 1212. Oni su živjeli podjednako na sceni kao i u bifeu. I taj bife atelje je bio neko kultno mesto za ceo Beograd. I neko mesto prema kome smo mi, kada smo bili u gimnaziji, ja sam išao u 14. Beogradsku gimnaziju, gledali na to mesto kao na neko, kao na neki vrh zlatnog brega kome se treba približiti, a koga se plašimo zapravo i da ne bismo smeli da zavirimo na ta vrata koja nas dela od tog običnog sveta i sveta koji pripada atelje 212 u to vreme. Kad sam vodio atelje 212, meni se najviše zameralo da nisam uspeo da održim kult bifea onakvim kakav je on bio u svojoj prošlosti. Nisam ni pokušavao. Jer su ti ljudi odlazili, jer više nisu bili među živima i jer više nije postojala mogućnost imitirati ih. Jer bi svaka imitacija bila samo imitacija, a ne original onoga što smo mi doživljavali u našoj mladosti upravo sa tim ljudima koji su činili atelje tih s kraja 70-ih, početka 80-ih godina. Zbog toga mislim da je atelje steko neki novi imidž, neki drugačiji imidž, a i bife postao kultni ne zbog nas koji sedimo u njemu, nego zbog Novice Nikića koji ga je vodio više od 20 godina i napravio od sebe kultnog ugostitelja u Beogradu. Ja mislim, to su naravno verovatno stvari koje se ne otkrivaju, ali evo ja ću da pitam. Sećate neke situacije koje možete da podelite sa gledaocima iz tog čuvenog bifea? To se zove, da li umem da ispričam neku anegdotu. Ima ovaj... Ba ne, ja to možda čak i često pričam, ali... Radmilović je, to što sam rekao, bio tako vrlo začudan čovjek. I divan čovjek, veliki talenat. I iz te svoje smušenosti i privatne neke zatvorenosti, se krio jedan jak i veliki odanost prema tom poslu koje radi. I upravo je gledao ovaj film Hajduk koji sam ja snimio, koji je bio kao prvi film. I sjećam se, ja sam izlazio na scenu jedan put, on je sedao u tom zelenom salonu, tako namrgođen. I ja sam čekao da izađe na scenu, on je rekao, gledao sam taj film. To je dobro. I ja kao gledam šta će sad da bude dalje. On kaže, dobro je, dobro je. I ode. Nekoliko dana kasnije sam došao u bife i tamo su sedeli svi ovi. Svi. Koji su mogli da sede. I onda se učutite odmah kad ih vidite, a oni su u nekom divnom raspoloženju. I tako. I Radmilović ustaje i prilazi mi. Ja sam tu negde preko puta šanka, ima jedan mali šankić i malo sam se sklonio, tako. Zdravo. Kažem, dobar dan. Ćeš da popiješ nešto? Pa ne znam, mislim, ne znam. Ne, popi nešto, popi. No. Pa ako mogu Coca-Colu. Pa popi nešto ljudski. Pa rekao, ne, nešto, pa vinjak. I on drži svoj mali vinjak tu pored sebe, tako. Pa rekao, ne pijem ja, kako? Ne piješ? Ne. Pa što? Pa ne znam. Rekao, nije mi ukusno. A ti misliš da je meni ukusno?
I eto tako. Iz toga saznate mnogo o čoveku. Apsolutno, da. To jedno je reklo mnogo toga. Da. A zašto o vama kruži, apropo ne arogancije, pre nego što ću najaviti jedan prilog iznenađenja, da tako kažem, zašto o vama, pored one arogancije koju smo govorili, kruži da vas se te mlađe kolege nešto plaše, da vam priđu, da vas nešto pitaju? Je li to mit? To je mit. To ne. To ne. To ne. Ja imam super odnos sa mlađim kolegama, sa većinom sa kojim sam radio, da? I baš nekako smo dobro i radili. I mislim da ako postoji neki strah, taj je strah postojao pre vremena od kog oni stupe u kontakt neki sa mnom ili radimo neki posao zajedno. Idemo onda na prilog. Biti pored njega, biti u sceni sa njim je jedna velika čast za mene, pošto ja sam ipak iz one generacije koje posmatra te kolege kao jedan na Olimp, i on zaista tamo pripada. Fantastičan glumac. I čovek. Pa želim mu sve najbolje. Eto, volao bih, ako bi imao priliku još da glumimo zajedno, zdravlja, radosti, inspiracije, sve najbolje. Ja sam sa njim zaposlena u ateljeu 212 i mi smo delili scenu u jednoj predstavi Homo Faber, gde sam zaista bila zahvalna što imam priliku da mi Cvele bude partner, i on je pokazao i u toj predstavi, a i kasnije kroz rad na nekim drugim projektima, da je stvarno veliki profesionalac, veliki glumac i onako što se kaže narodski gospodin čovek, ali je neko ko zaista ima ukusa i u čiji ukus ja verujem i puno, puno ga pozdravljam. Skoro smo se videli, ali nismo stigli da se ispričamo na premijeri jedne predstave u ateljeu, tako da mislim da će biti prilike, ali eto, pitam ga kako si, Cvijele, si dobro. Pa on je moj Čale, on me zove kćeri sine, a ja njega Čale. I zaista mi je filmski otac i sve najlepše za njega. On je meni mnogo pomogao u životu, na nivou, prvo što smo 3 godine snimali zajedno, ali nevezano za to, nego on tako ima nekad jednu rečenicu koja ti, brižan je, bukvalno je brižan Čale, filmski Čale, i hvala mu na tome i mnogo ga volim, tako da, Cvijele je divan. Ljubite ćerka. Nemojte se smeješko. Eto. Pa dobro, eto. Jel znači ove reči? Je li ovo nekada, kažem... Pa ja sam rekao otprilike to da će to da se desi, jel? Mislim, možda su oni imali neku skepsu prema mene, ali mislim sad, znate, mislim sad kao da li znače. Znače, možda ću vas razočarati time što ću da kažem, ali znače otprilike to da bi ja možda trebalo da se prestanem da se bavim sad ovim poslom, jer postoji velika opasnost da se tu nešto pokvarim dalje. Ako već ljudi ovako... bar ovo troje koje ste ovde snimili, misle ovo što su izrekli, a misle, znam ih. Tako da, ajde te ne kažem dobar odabir, ali kao, to su stvarno ljudi sa kojima sam se dobro slagao i na onome što smo radili, i ove dve devojke glumice, apsolutno u tome što smo radili, nekako smo nalazili prećutno neke zajedničke stavove i tačke odakle bismo mogli dalje da idemo, i stvorili smo neki vrlo lep odnos iz toga, koji jeste i profesionalni, ali što rekla Miona, nekako znam da mogu da stavim ruku na rame kao Čale, ono. Jer njen otac je meni bio neki idol mladosti. Kad sam video koliko jedan mlad čovjek može da zna, a ja pojma nemam. Ali njen otac je zaista bio neki... Peđa Marković je bio totem znanja, ono, o svemu u tom kvizu u kome je učestvovao. I tada je bilo mnogo manje televizije i mnogo manje kvizova, ali jedan bio najznačajniji i on je na njemu pobeđivao. Tako da... sam se ja tu postavio kao neki njen televizijski otac, i onda smo krenuli u taj sine Čale, Kevo, kćeri odnos koji je dosta prijatan i koji zaista može, onako, možemo da se pohvalimo time da to postoje u našem poslu.
I koji je onako neka rečenica, neki savjet, ali zaista ovim mlađim glumcima koji dolaze, šta bi bilo ključno reći im ako ih uopšte može neko pripremiti na ono što ih čeka u vašem poslu? Treba biti grub i reći manite se ćorava posla. Aha, konkretno. Pa da, manite se ćorava posla i mislim to je to. I onda moraju budu svesni toga da koliko god da postoji neka lepota života u svemu tome, iza svakog ćoška te čeka poneka cipala koja možda te saplete, pogotovo što se tiče glumica. To je, biti glumac i biti glumica su potpuno dva različite profesije. To je dva različite načine života. Znaš što mislite sada kada to kažete? Pa zato što ova profesija uključuje vaš život u to što radite. A biti glumica je jedno totalno odricanje od normalnog života, od, ne znam šta je normalan život, ali od normalnog života, jel? To je mnogo veće odricanje od onoga što je odricanje jednog glumca. Biti glumica je jedan veliki skok u nepoznato i jedan veliki rizik za to da ćete više od pola života šibati po leđima i da ćeš trpeti raznorazne stvari u životu da bi se domogla svoga cilja. Kod muškarca je to mnogo lakše. Mislim, ne mogu da kažem da je lakše. Glumac se bori sa sobom na sceni i u onome što radi. On na svakom koraku nailazi sam na prepreke koje sam sebi postavlja. Glumici se te prepreke postavljaju i ona ih sama ne postavlja. Ili ako ih postavi, postavit će ih još neko. To je bitna razlika. To je zaista bitna razlika. I ja se divim glumicama. Hvala što ste ovo sada rekli. I mislim da je ovo nešto što ste rekli veoma važno, jer možda čak može da se primeni i na generalno žene koje rade u industrijama koje se vezuju za javni posao, ali... Sasvim sigurno, to je tema ono za sebe, ali ste to dobro naveli kao neku produženu ruku ovoga što sam rekao, ali to je tako. Nažalost, da. I retkost da to kaže muškarac i glumac. Ali zaista je tako. Idemo na kratku pauzu, reklame i vraćamo se u studiju. Kao kažete. Ponovo smo u sceniranju. Gost je glumac Svetozar Cvetković. I voljela bih da vas pitam šta vi smatrate nekim najvećim izazovom do sada u karijeri i moj utisak, pa zato navodim to kao primer, da li bi možda to bio rad na filmu Turneja, gde ste bili i producent, a imali ste naravno i ulogu doktora. Evo da se vratimo na ono s početka priče. Ali može to da bude neki najveći izazov zbog okolnosti, zbog svega šta mislite? Snimanje filma? Snimanje filma, da, i vi kao producent u nekoj dodatnoj ulozi, osim u glumačkoj. Pa ne znam, neću vas sada razočarati, verovatno, u tom ovom odgovoru, ali ako me pitate šta je najveći izazov u onome što je posao bio, to jeste trenutak u kome sam postao direktor pozorišta. To ovako, ja sam mislio da nešto znam. Ne bi to počeo da radim da nisam mislio da nešto znam. O producentskom poslu generalno, dakle, o vođenju produkcije, pozorišne produkcije pogotovo. Jesam do tada radio nekoliko pozorišnih produkcija, ali znate kako, ja sam u to pozorište ušao nekako na velika vrata. Mene je primila Mira Trajlović tamo kad sam imao 22 godine. U roku od 6 meseci me postavila za predsednika upravnog odbora. To je nenormalna okolnost, ali ja sam bio zapanjen time, kao što su bili i drugi članovi upravnog odbora zapanjeni, ali ona je videla da ja imam neki hod i neku brzinu u odlučivanju i svemu što je njoj jako pogodovalo i onda se za to odlučila. I onda na neki način sam postoji neki saradnik Ljubomiru Muciju Draškiću koji je bio nakon nje direktor pozorišta. Na nekim predstavama sam tako je on radio, sedao bez da igram u njima, nego sam tako sedao i gledao kako on to radi. I nekako sam bio vezan. Ja sam stvarno mislio da sam ja nešto naučio tu. E kad su me postavili na to mesto i kad sam došao prvi dan na poslu, ja sam shvatio nemam pojma. I da tek treba da učim. I onda je trebalo 3 mandata da prođe da bi ja nešto shvatio, naučio.
I onda kad sam naučio, onda sam shvatio da to više ne bi trebalo radim. Ali u tom trenutku, imao sam 39 godina i u tom trenutku sam mislio kao da, eto, tu je neka prelovna tačka u životu. O produkciji sam puno naučio dok sam radio u ateljevu. I onda je kasnije osnivanje same firme koja je producentska firma postojalo nekako logično. I filmovi koje sam snimio sa Mišom Radivojevićem do tada su bili u jako oskudnim materijalnim uslovima, ali tu se kao producent pokažete da li možete da se snađete u tome i da film dovedete do kraja. Tako da, u neko idealno vreme što se tiče produkcije, što se tiče mogućnosti da se sklopi jedna produkcija i da se obezbede sredstva, smo Tihomir Stanić i ja kao koproducenti stupili u jedan značajan projekat kao što je turneja Gorana Markovića i mislim da to nije to nikako bilo neko iskušenje, ali jeste bilo izazov za to da sad napravite nešto što će da lupi pečat na nešto što su ti ratovi koje smo vodili i što će na neki način da lupi pečat na odnos glumaca prema politici, prema ratovima, prema sukobima. I mislim da to taj film prikazuje na izvanredan način i da ostaje kao jedan trag vremena i naš trag kao producenata, ali i trag Gorana Markovića kao autora u svemu onome što je do tada on maksimalno radio. Evo sada kada ste malo načeli tu temu, kada govorimo o predstavi Balkan Bordelo, vi ste bili, evo baš, bilo je ovo vreme prošle godine, tako, baš tačno pre godinu dana, radili ste ovu predstavu u koprodukciji. Jasno. I kako je bilo vaše iskustvo? Za ljude koji ne znaju, to je predstava koja je rađena kao koprodukcija između čuvenog pozorišta iz Njujorka La Mama, pozorišta Atelje 212 i teatra Kendra Multimedia iz Prištine. Ta je predstava uključivala 7 glumaca iz Amerike, 2 glumca iz Atelje 212, jednu glumicu iz Prištine, pisca koji je iz Prištine i rediteljku koja je također iz Prištine. I to je jedno dvostruko iskustvo. Iskustvo pre svega u radu sa ljudima koji su... Dakle, predstavu smo igrali na engleskom jeziku. Dakle, meni je to bilo drugi put da igram, ali celu predstavu na engleskom jeziku u jednoj jako velikoj ulozi. I to je velika odgovornost. Ajde, možemo pričamo o toj odgovornosti kad igramo ovde ili u Prištini, pa vam se tu dozvoljava svašta, ali 3 nedelje smo igrali u Njujorku i tu nemate baš mnogo prostora da grešite, pre svega na tom lingvističkom planu. Tako da smo se trudili i Ivan Mihajlović i ja da to dovedemo do nečega što bi moglo da bude zadovoljavajuće za nas dvojicu. Ali ono što je najbitnije u tom poslu jeste ipak naš boravak u Prištini, jeste naš izlazak pred publiku tamo i jeste saznanjem o nečemu zašto sam ja uveren da mi ovde nemamo pojma. I apsolutno nemamo pojma, kao što i oni nemaju pojma. Ne znaju oni kako ovo ovde izgleda, bez obzira što do Prištine stignete za manje od 3 sata. Ali to je trenutno mnogo udaljenije mesto od nas nego što je Santiago de Chile. Mi apsolutno nemamo predstavu o tome kako taj grad izgleda, kako ti ljudi žive, čime se bave, kako funkcioniše ta privreda, kako izgledaju ulice u tom gradu, kako izgleda generalno, kako izgleda Kosovo. Mi imamo iskrivljenu sliku o tome. Vi ste provali mesec dana tamo, kakav je bio vaš ugod? Mesec i po u jednom dahu, a onda posle toga i ovog leta još 15 dana. Tako da, tu sad neminovno ulazim u domen politike, ali ovo što pričam nije domen politike, nego domen nečega što je ljudski neprihvatljivo. A neprihvatljivo je to da i oni sa one strane
ne znaju ništa o nama. Apsolutno, kad kažem ne znaju ništa, oni ne znaju da ovde postoje filmovi o kojima ste vi sad govorili, da smo mi te filmove napravili pre 15 godina koji imaju jako veliki kritički pogled na našu stvarnost, na ratove koji su se dešavali u okruženju, na sve ono što se dešava i na jugu te pokrajine naše. Dakle, oni ništa o tome ne znaju. Oni misle da mi odavde, mi generalno, gajimo neprijateljstvo prema njima, kao što mi odavde mislimo da oni gaje neprijateljstvo prema nama. Nije istina. Jednostavno nije istina. Ja mislim da je taj problem, ako postoji kao problem, rešiv. Najjednostavnije ću to opišem na jednom trivialnom primjeru. U Prištini, u delu grada koji se zove Gračanica. Pošto je to deo grada Prištine. Postoji restoran koji se zove Etno kuća. Gračanica je srpski deo Prištine. Vise srpske zastave. Možete kupiti dinarima nešto ako hoćete. Idete u najbolji restoran koji postoji u Prištini koji se zove Etno kuća. U Etno kući 80% posetilaca su Albanci koji dolaze iz centra Prištine da bi jeli tu. Cela posluga, gazde, svi, konobari, svi su iz same Gračanice, hoće reći Srbi. Njihov materinji je srpski. Oni svi govore i srpski i albanski. Svi kelneri, gazda, svi. U samoj Prištini nećete nikad čuti srpski. Nema više ljudi koji su Srbi u samom centru Prištine. Obratit će nam se na srpskom svi oni koji su stariji od 50 godina. Kelneri u kafani, apsolutno, prepoznaće vas, gledali su vas na televiziji, bit će neverovatno uslužni prema vama i govorit će na srpskom. Gazda od hotela u kome sam proveo više od meseca i po dana mi je drugog dana rekao da sam ja njemu najvažniji gost. Da može moj auto da bude siguran tu na tom mestu, ali da će da mi ga parkira u garažu ako misli da se ja tako osjećam sigurnije. Dao sam mu ključ, odvezu ga i stavio ga u garažu. Toliko je malo potrebno da bi se ljudi razumeli. Da je ovo sve što se dešava svih ovih godina zapanjujuće strašno, i ne dozvoljava normalnim ljudima da pruže ruku jedni drugima i da nađu način da normalno žive u nekom zajedničkom životu onako kako žele da žive. Taj restoran, Etno kuća, sa svim tim konobarima i celim tim rukovodstvom se neće preseliti u Beograd nikad. On će ostati tamo i oni svi ti ljudi žele da ostanu tamo. Treba i jednima i drugima omogućiti da žive normalno i da rade normalno ovako kako smo Ivan Mihajlović i ja i Dimitrija Kukanov koji je bio dramaturg, živeli i radili u Prištini. Dobro, to je vaš utisak, što kažemo, ne idemo u neku političku sferu, nego pričamo isključivo iz nekog ljudskog ugla o tome. Pa ja mislim da ako pričamo o politici, ako pričamo o politici, ja sam od uvek smatrao politiku kao umetnost kompromisa, a ono što mi doživljavamo poslednjih nekoliko decenija, kod nas, upravo zahvaljujući svim tim ratovima koji su rasturili zemlju i koji su doveli do ovoga sada, jeste teorije isključivosti. Znači, ili ovako, ili nekako drugačije. Ja na to ne pristajem. Ovih dana, ne znam da li ste pročitali, snima se Boj na Kosovu, režiraće Gaga Antonijević. Pitam vas o tome zato što ste vi 89. bili deo filma Boj na Kosovu u režiji Zdravka Šotre i bili ste u ulozi Toplice Milana. Pošto sad, kako čitamo, pravi casting, traže se uloge i tako dalje, to je traže se glumci za određene uloge. Ako bi vam ponudili, da li biste pristali? Šta? Da glumite u tom filmu. Ne znam po kom scenariju se radi taj film. Dobro, dakle, bitno je naravno da... Po Simoviću ili ne, Simovićevo delo je jedno neverovatno delo i to je bio jedan trenutak u kome smo to uradili i koji je bio vrlo turbulentan, odnosno pred same ratove, pred jednu jako neprijatnu atmosferu koja se širila svuda po celoj Jugoslaviji. Tako da
U tom trenutku je to bio neki izazov s jedne strane, a s druge strane je velika počast da se nađete u jednom Simovićevom delu. Tako da ako je Simovićevo delo u pitanju, Simovićevo delo je, i što se svega tiče što je on napisao i što je odigrano u pozorištu, ja sam uveren da je on napisao čovek jedno 4 puta više komada nego što je dao u javnosti, ali to što je dao u javnost daje razloge da se iznova i iznova rade postavke njegovih komada u našim pozorištima i da su iznova i iznova sve zanimljivije i sve intrigantnije. Zanimalo me zato što sam napravila paralelu između onoga što ste radili. Evo, to je aktuelna vest, nešto o čemu se priča evo ovih dana i u ovom momentu dok mi sada razgovaramo. Pa ne, zato spidam, boj na Kosovu može da uđe pod svakojake idiome. Jasno, za sada i dalje na opšte mesto, jer se još uvek ne znaju detalji. Ali evo, pitala sam vas isto nekog ugla kao nekoga ko je bio u tom ostvarenju pre mnogo godina na način na koji je to tada bilo i izneto. Pre nego što odemo na rubriku koja se zove Ti pitaš, meni je veoma interesantno to što vi u porodici imate umetnicu, vaša starija ćerka je, da kažem, krenula vašim stopama, može li se tako reći, i da li vas to kao umetnika i glumca raduje? Ili je ipak upozoravate na te neke stvari, okolnosti, ovo sve o čemu smo sad pričali kada smo pričali o mlađim glumcima? Ona već je u tom dobu da više ne možete ni na šta da upozorite. Tako da, mislim, ona toliko toga zna koliko ja ne mogu da pretpostavim da neko može da zna vezano za umetnost i vezano za razne vrste umetnosti, ne samo usko za ovo što je moj posao ili što je kinematografija ili bilo šta, ona sad već radi na fakultetu kao asistent i zbilja, pre 2 dana mi je Anica Dobra rekla nešto je od, potrudit ću se da isparafraziram, a to je da sve to što Dea uradi u svom životu, u smislu prezentiranja nečega što je napravila u javnosti, je neki paralelni svet do kog mi ne možemo da dosegnemo. I to je stvarno tako i ja sam zbilja nem često pred time što je ona u stanju da uradi i da proizvede. I tako svaka čast. Je li dajete neki savet? Onako, čisto onako očinski, kako bih rekla, i profesionalno. Ne, puštate da ona sama oseti. Prošlo je vreme sada. Trenutki. Imate mlađeg sina, mlađu ćerku. Da li se u njima već vidi? Oni su mlađi, duša ćerka je tinejdžerka, sin je nešto mlađi, ali da li se u njima vidi? Klara je... U koju oblast da budu? U jednom trenutku imala onako jako veliki odnos prema tome da će krenuti tim putem koji je vezan za scenu, odnosno za film, i tako to je se jako dopalo i ona je snimila čak 2 serije u kojima je napravila nešto što je za njene godine u tom trenutku, a tad je imala 12-13 godina, ovako bilo jako meni prosto zapanjujuće, ali mislim da je sada, kako vreme odlazi, napravila neku odstupnicu od toga i ja neću tu da mnogo sada pritiskam na bilo šta, neka ona odluči šta i kako. Luka sada ima 10 godina i mislim da će otići na stranu na koju je otišao moj brat. On je prilično egzaktan. Omiljena stvar mu je matematika. Sam pronalazi formule za rešavanje raznih zadataka koje ima i to ga najviše uzbuđuje, programiranje, kibernetika, ide na razne škole za to i igra košarku prilično aktivno u klubu koji se zove Čubura. Evo sad kad kažete košarka, obično ima tih nekad naslova, nećete verovati koliko je Svetozar Cvetković visok, pa je to sad 1,90 m i nešto i tako dalje. Je li bilo ikad govora o tome da ćete se vi baviti košarkom? Bilo. Jeste? Da. Ali se nije, spada u onu grupu, nije se ostvarilo. Ovako je bilo suđeno ipak. Da, duga priča. Jasno. Spadate u grupu onih koji retko i pričaju uopšte o svom
privatnom životu. Evo ovde smo samo malo zagrebali, naravno onoliko koliko vi želite, to smo precizirali. Šta vas u ovoj fazi života čini srećnim? To što sam zdrav. To je najvažnije. Pa da. Ti pitaš i prvo pitanje. Kaže, da li je tačno da engleski bolje govorite od američkih glumaca i da li ste maštali u Hollywoodu? To kaže Dara Đokić. To je njeno, ali to je zanimljivo, stvarno. Gledala sam predstavu u kojoj bolje govoriš engleski od Amerikanaca. Igram da bolje govorim, ali nije tačno. Jeste maštali ikad o Hollywoodu, evo da odgovorimo i na drugi deo pitanja? Ne, nisam. Jer idu vam jezici, evo čisto to da kažem. Nisam maštao o Hollywoodu, imao sam prilike da svojevremeno kao jako mlad budem tamo i da to posle jednog jako značajnog uspeha sa jednim filmom koji je rađen u Švedskoj, film se zvao Montenegro. Tu sam igrao naslovnu ulogu i nakon tog filma sam išao sa Ljubišom Ristićem i sa teatrom KPGT na turneju sa predstavom Sabljenja Skoplja 2,5 meseca po Americi i tad su me ostavljali tamo, što bi se reklo, i tražili me da uzmem agenta i sve, ali tad je postojala Jugoslavija, postojala je veliko tržište od 20 miliona gledalaca koji vas razumeju šta govoriti, nije mi to tada padalo na pamet. Dobro. Što se kaže, sve bude onako sudbinski i kako treba. Evo ga sledeće pitanje koje me ne čudi. Kada će nastavak Crne svadbe? Evo to i ja pitam. Pa meni je jako žao da će tu sad proći 2 godine od kada se ta serija emitovala, pa će se tek sledeći put emitovati. Druga sezona, ono što ja znam malo više od vas, dakle, znam od reditelja, od pisaca, da bi trebalo da počne snimanje negde na proleće i eto, to je to. Dobro. Da li ste se pokajali što ste odbili neku ulogu? I sledeće pitanje. Nisam se pokajao što sam je odbio, ali sam se pokajao zbog toga što sam tako reagovao. Tako sam reagovao. Dakle, znate, postoji to ono kao što da vam mladost juri brže od pameti. U tom trenutku kada su mi nudili 2 jako velike i značajne uloge koje su kasnije napravile 2 velika i značajna filma, ja sam vrlo grubo reagovao prema tim rediteljima i kajem se zbog toga što sam tako reagovao. Ne kajem se zbog toga što je to neko drugi odigrao i to ono fenomenalno, ali tako danas nikad ne bi reagovao. Eto, vidite, to me malo čini sada sa zadrškom, da ne reagujem prebrzo. Prenaglo. Ne biste rekli o čemu se radi i na šta tačno mislite? Nikad. Nikad, dobro, dobro. I kaže, najveći izazov u karijeri? To, rekao sam vam, najveći izazov u karijeri. To smo u ostalom i prokomentarisali. Pa da. I za kraj, ovo mi je najzanimljivije kad stigne za glumce, ove rubrike, mislim, za kraj. Ko bi mogao da glumi Svetozara Cvetkovića u filmu o Svetozaru Cvetkoviću? Aha. Tika Stanić. Baš Tika. Pa da. Prvo, navelo bi ga da oslabi malo. Dobro. A drugo, on me toliko dobro poznaje da bi to nepobitno bilo jako dobro. Dobro. Nasmijala sam se s razlogom. Ništa, idemo na završnicu emisije, a gledaoci Sceniranja znaju šta to znači. Možemo da kažemo šta ste rekli malo čas ovako off the record? Da li će sad da padne kofa? Padne kofa vode. Neće, taman posla. Idemo na iznenađenje koje je uvek i meni najzanimljivije kada nam je u toku emisije Sceniranje. Iznenađenje može ući. Pa dobar dan i dobrodošli ponovo u Sceniranju. Niko nam neće poverovati da se nismo dogovorili ovo sve skupa. Čujem, neka uloga mi je nuđena. Jeste. Sad ću reći. Jeste, pa zato sam se nasmijala malo čas. Da 10 kila smatneš i da je to sve. Ali neće niko poverovati ni to da ja sam danas, evo ovde, imam samo da ne reklamiram kliniku gde sam bio,
Evo, sam bio kod nutricioniste. Dobro. Danas. Pripreme za ulogu. Pola tri sam imao sastanak. Dobro. I, mislim, pregled, jer moram da skinem 8 kilograma. A, ljeto. Eto, za nešto drugo sam planirao, uopšte nisam znao da ću dobiti ovdje ulogu. Mona mi, vidiš. Ovo je neverovatno. Da, Mona mi je vaša standardna. Pa dobrodošli. Drago mi je što ste došli. Jeste dobro sve u redu? Sad kad ste rekli to nutricionista, moram da pitam, je li to sad pridržavate se ishrane? Ne, moram da oslabim. Planiram da igram, ali sad čujem da treba igram još nešto. Da. Planiram da igram Ivo Andrića u jednoj seriji. Ima i za tebe tu uloga, nisam ti još rekao. I moram da oslabim. Pa da, samo zbog Ive Andrića. Pa da, pa mislim, ja sam se i ugovio zato što igam onog u kamionđijama Žiću, pa da budem simpatičniji, ako malo budem ono bucka. Eto. Vas dvojca, kada ste vi bili, da kažem, glavni gost kod mene u emisiji, Svetozar Cvetković je pričao o vama i otkrio jedan jako zanimljiv detalj, a to je vaš prvi susret koji je stvarno mogao da se završi neslavno. Tu je moglo da dođe do nekih batina. Hajde da čujem vašu ulogu. Šta se to desilo? Ne, nije bio prvi susret. Ne sećam se ja to. Ma to sećam se. Kad smo radili svećara, sećam se da smo... A ne, nije to. To nije prvi susret. To smo se znali. To smo se znali, ali nismo bili tako blizu. Nas su deca zbližila zapravo, jel? Ćerke stavljaju. Ćerke naše, jest, koje su... Pa tri meseca je bila razlika. Jest, to on tu... Tim što je tvoja ćerka izgledala kao džin sa tri meseca, odnosno moj od 15 dana, mislim. Ali mi smo sad, od kad igramo pogotovo art, ali igramo ga već koliko, 25 godina, tamo ima, taj tekst počinje monologom, moj prijatelj Serž kupio jednu sliku, a onda ima on monolog, kaže moj prijatelj Mark i tako, to je tekst pisan na francuskom, mon ami, i mi se tako oslovljavamo sad. Ja nikad ne propustim, ako pišemo poruke, da napišem to mon ami, isto mon ami, tako se oslovljavamo. Ali vidite vi koliko je tog zajedničkog života i zajedničkog igranja. U poslednje vreme se i ne viđamo baš često, baš se retko viđamo, evo sad smo igrali predstavu, ali taj zajednički život i prijateljstvo i rad, zajednički rad, je očigledno nas toliko zbližio da, evo, potpuno intuitivno, znači... Normalno. Ja sam stvarno... Ja mu nisam rekao. Da, ali ja sam rekao da bi ti mogo mene da igraš zato što me najbolje poznaješ. Da, mi se znamo, jako dobro. Znam je ko su u paru, a i obratno. I obratno, da. Jeste. Ali dobro, vi ste rekli, zapravo, meni je veoma zanimljivo to što ste vas dvojica potpuno drugačijih karaktera, rekla bih. Kako ste se onda spojili ili je to zapravo bilo i ključno da se suprotnosti privlače? Pa dobro, nije da smo baš toliko različni karaktera. Na kraju krajeva, evo, pričali smo i ranije smo pomenuli Tiku ovde kad smo govorili o turneji. Dakle, vi ste me pitali, ja sam ja bio producent, ja sam odmah rekla da smo nas dvojica bili producenti zato što smo... Zbilja nas dvojica nekako trudili se da se uklopimo u to i da napravimo i taj projekat zajedno i neke druge stvari nakon toga zajedno. Ali to nije dolazilo iz toga što se mi fenomenalno slažemo. Ne slažemo se oko mnogo stvari. Ne, slažemo, složimo se. Složimo se. Iako mislimo suprotno. Ali mislimo drugačije stvari, recimo, ali i to što se tiče produkcije i svega, znate kako me vadio me onako iz žive vatre kad je trebalo, a i ja sam pokušavao njemu da skrenem pažnju na neke stvari u poslu koju smo radili. Tako da, Znaš šta nas je zbližilo? Ja znam. Imamo sličan i estetski i etički stav i pogled na svijet. I u pozorištu, tu smo dosta slično. Iako nas nije, život nas je drugim putevima vodio. Ali to razumemo. Imali smo i taj neki etički, pa čak i politički i društveni odnos sličan. Imali smo, iste vrednosti smo poštovali i cenili. I to nas je zbližilo. To poštovanje istih nekih društvenih vrednosti. Ja mislim da je to najtačnije nekako. Od prilike tu smo se u raznim ovim vremenima svašta se dešavalo u zemlji, ali smo uvek nekako bili na istoj strani. To je tačno. Neovisno jedan od drugog, jednostavno bi se našli tu na istom mestu i pokušavali za iste vrednosti da se nekako izborimo. Nekad smo uspeli, češće nismo,
Ali smo pokušali. Mislim, pokušali. Najvažnije. Češće nismo dobro razčekali. Da. Ne zavisi se od nas na kraju kraja. Da. Jel se sećate neke situacije apropo tog vađanja iz žive vatre, kako ste to rekli malo čas? Jel se sećate neke situacije? Pa bilo je svega. To je, mislim, recimo, turneja... Što se može podeliti i reći. Turneja je jako zahtevan. Bio film produkcijono zahtevan. Bila je zima i sneg je padao krupan. Mislim, tu je bilo neverovatno. Jelena Đokić je tad igala glavnu žensku ulogu. Njihovo dete je tad imalo 3 meseca, mislim. Ona je, dete je bilo sve vreme na snimanju. Ona je na 2-3 sata išla na nahrani dete. I mislim, ja se sećam, što nije baš primereno za moj kraj, ali se desilo jednom, u jednom gradu, neću da spomenem da ne bi se ti drugi ljudi u tom gradu da osjećali neprijatno zbog toga. Desilo se da smo došli da snimamo i imali smo one motohome, automobile, one kampove za... I tu je trebalo da tu se grejemo, a nešto se desilo, nije bilo struje, agregat i tako dalje. I odjednom ona treba s detetom, svuda je hladno, minus 15 je bilo. Ja trčim u neku kuću i kažem, dobar dan, mi ovdje snimamo film. I ovo da kažem, tu imamo glumicu koja je tu sa bebom, pa ako može da uđe u kuću da se ugreje. I čovjek kaže, ne može. Čovjek kaže, ne može. Nisam mogao da verujem. Mislim, dešavaju se i takve stvari. Obično su ljudi srdačni i ljubazni, ali ima i takve stvari. Kaže, ne može. Onda smo otišli u drugu neku kuću, su nas primili. Mislim, ali sad mi je palo to na um, ono, kao... I ponekad, te žrtve koje glumci podnose, a glumice pogotovo na snimanjima, to je nešto što o tome se čak i retko priča i neće ljudi o tome da pričaju. Ja nisam pričao do skora, sad sam počeo da pričam na turneji. Mi smo bili u Prijedoru, jedan dobar period, u jednom hotelu i Dragan Nikolić, pokojni, kaže, koji je tamo igrao veliku ulogu, kaže meni, nisam to pričao dok je bio živ, kaže, molim te, kad svi odu na spavanje, ali svi, bukvalno svi kad odu na spavanje, dođi po mene da me vodiš kod lekara. Ja sam iz tih krajeva tamo, pa znate. I neće niko da ide na spavanje. Moj brat tamo, neka žurka bila, 2 ujutru, niko neće ljudi da spavaju, iako se snima od 5:30, 6:00. I onda ipak dočekam negde u 2:30 da su svi otišli na spavanje, pokucam u sobu, on sedi obučen u jakni, ima džemper kariran, sve sedi mirno, čeka, on satima čeka, strpljivo. Odemo kod lekara, lekar tamo, on ima pritisak 220, 240, nije šta, lekar kaže, on mora ostati tu u bolnici, on ne može, ne da snima, nego mora sad da legne u bolnicu. On meni kaže da izađem, ja izađem, on se zadrži još 15 minuta kod lekara. Izađe i kaže, vidi, sve u redu, ovome da nisi pisnuo nikome. Dobro. I gledam ujutru na snimanju, gledam, on je raspoložen, najraspoloženiji ekipi, peva, pravi viceve, šali se, pošalice, lascivne, ovakve, onakve, snima. I kako on nije bilo šanse da on radi, on je do kraja snimanja ostao niko. Nikome se nije požalio, nikad, ništa mu nije bilo teško. I, mislim, to je onako, evo, ja stvarno nisam smeo da zucnem i da pričam o tome, sad smem, valjda. Dobro, ja sam to znao, pa... Da, mi smo znali, da. Ali kad smo već kod pričanja o stvari koje su vezane za snimanje turneje, mi smo snimali jednu veliku scenu sa masom statista, to se danas ne snima više sa statistima nego sa elektronski, umnožavaju ljudi da bi izgledalo da ih ima puno, ali mi smo zaista imali jedno 250-300 statista u holu tog hotela u Prijedoru i gde se u centru nalazi ti glavna ekipa naših glumaca, uključujući i Tihomira. I sad svi ti ljudi su tu sklonili, zima je, ovo, ono, i mi snimamo tu scenu, jako je dobra scena i sve. I Tikin drugar, danas predsednik Republike Srpske, Milorad Dodik je došao i tad je bio predsednik, ja mislim, na snimanje. Tad je bio premijer. Tad je bio premijer. Je došao i sad je želeo da gleda snimanje. I sad smo mi došli, to je impozantna scena, i on dolazi to da gleda i tu stojimo svi, kamera,
snima se i meni prilazi direktor filma i kaže, slušaj gazda, da ti kažem, ja sam, mislim da nemamo dovoljno keša za ove statiste. A njih ima 250. A Dodik stoji pored mene i Tihomir i kaže, a koliko vam treba? I sve to. Da, ali u tom času, jedan Dragan se zvao iz Gradiške, vozač, on je mene vozio. Dobro. Ja sam njušno, video sam da neće biti para, jer ja sam tamo bio odgovoran, i poslao sam, taj Draganče je mene vozio, inače, kao na snimanje i nazad, i on je imao neku kod kuće ušteđevinu, hteo da kupi motor. Ja sam video da će biti gusto i rekao sam, Draganče, idi kući po one pare, pa ćemo ti vratiti. I on je otišao u Gradišku i donao je tu svoju ušteđevinu za motor i maše mi, dok se ovo dešava, on iza vrata pokazuje kao... Maše da ima pare. Kao tu je lova i mi kažemo, ne treba, hvala. I Draganče, od Dragančeta smo pozvali. Tako da, imali smo puno kontakta sa Kešom, ali nije baš bio naš. Normalno, nema veze. Ali lepo je, taj film je, kako godine, taj film je napadan ovde, u Skupštini, kao antisrpski, mislim, smijurija i glupost. To je jedan ozbiljan antiratni film. Taj film su napadali ljudi. Ja kažem, pa dobro, ajde da pričamo šta je tu problematično. Kaže, nisam ja gledao, ali znam te autore, znam ko je Goran Majer, znam ja kao, oni znaju. Ali godine sad prolaze i taj film se prikazuje i ljudi sve više i više shvataju koliko je to. I ja sam ponosan što smo to napravili. I što je on, bukvalno iz godine u godinu, to po reakcijama ljudi na ulici, sve više komplimenata dobijamo mi koji smo u tome učestvovali zbog tog filma. Eto, kako smo se nekako i neplanirano, iskreno s moje strane, dotakli tog filma, rekli ste neke zaista zanimljive stvari i podatke koje gledaoci verovatno ne mogu ni da pojme, ali verovatno je lakše pričati o njima s ove vremenske distance. I što vam drugo ne preostaje nego da ga odmah emituju. Da, odmah. Da, bilo je isto. Pa bude, mi emitujemo u montaži je bilo. Sećaš se, ima jednu scenu sa isto ogromnim brojem statista koji idu u suprotnom pravcu i tako dalje. Smo tri puta odlagali, nismo mogli da snimimo, onda smo bili u jednom selu, pa ne možemo tu, pa u drugo selo. Jedva smo to snimili i sad u montaži jednostavno Goran zove i kaže, to je najskuplja bila scena ta sa izbjeglicama, kaže, morat ćemo da izbacimo ovu najskuplju scenu, jer jednostavno tu film zaglavio. Ta scena postoji u seriji. I onda, znate, kad vidite kako najskuplja scena leti iz filma, ali film prodiše i krene u nekom boljem pravcu. Bila je neka scena gde se Tika vozi pozadi u otvorenom kamionu. I to smo snimali zbilja na minus 15 bili. Svi su glumci u kabini. Svi su u kabini, on sedi napolju. On sedi napolju. I mene zove Goran, kaže, e, dođi da vidiš kako se Tika smrzava, ništa ne igra. A on kao progovori, plave mu usne i ovako cakće. To i danas u filmu kad vidim scenu, napokon se vide meteorološki uslovi kako deluju na nečiju glumu. Ali smo izdržali. I tu ste sad. Glumci izdrže, glumci generalno. Sve mogu. Glumci mnogo izdrže i nije to tako, naravno. Ljudima ponekad deluje da je to neki glamurozan posao, pogotovo kad vide filmsku premijeru ili... Crveni tepih, pa lepa odela, pa lepe haljine. Faktički to je težak fizički rad u svim uslovima, meteorološkim i društvenim i ovakvim i onakvim. Radi se po 12 sati i ne samo glumci, nego i filmski radnici. Uopšte to su onako kao neki ozbiljni specijalci, spremni na sve i po kiši i po snegu. Ja se ponekad ponosim baš što sam deo takve ekipe. Ovo je prilika stvarno da odamo priznanje svim. Najteža profesija možda na filmu, ja o tome često razmišljam, su recimo garderoberi, a najlošije plaćeni, a možda najteži, jer glumci, oni imaju prvi kontakt sa glumcima koji često dolaze i umorni i nervozni ili dekoncentrisani ili sad čeka ih nešto, treba da igraju. Znači, onda
ti kostimi po blatu, po kiši, oni moraju sutradan biti. Najčešće u budžetima filmskih produkcija nema novca za četiri ista kaputa, četiri iste košulje koje treba, recimo, pucati nešto pa pocepati, pa izranjavati. Oni to uspevaju, garderoberke, da reše na heroji filma, a tako ponekad zaboravljene. Kao što isto moram da iskoristim priliku, Svetozar je bio upravnik pozorišta 12. Pričali smo o tome, da. I to uspešan, jako upravnik i dobar. Ali sad, poslednjih godina, recimo, pozorišta, znate, ljudi pričaju, male su plate za glumce. Glumci igraju u serijama, igraju tamo. U pozorištima, znači, ne ulaže se, više se ne rade, ne rade se predstave u broju u kom se nema u budžetu para za to, ali plate osoblja koje obslužuje predstave i koje kreira predstave su toliko male da mi gubimo najvažnije, gubimo to, garderobere koji znaju da vežu leptir mašnu frakovo, gubimo obućare koji znaju da naprave stilske cipele, gubimo krojače koji znaju da sašiju kostim, stilski epohu, a bez svih tih ljudi mi nismo u stanju da napravimo predstavu koja je značajan umetnički čin. Onda možemo da igramo ove neke savremene komedijice sa dva, tri lica, što i nije pozorište, nego možda puka zabava. Retko ste iskreni danas, gotovo da vam nisam potrebna. Da, nismo mi retko, mi smo uvek iskreni. Ne, taman posla, naravno. Ali neka... Mnogo mi je drago što sam te iznenadio. I meni je baš drago što ste došli. Ali evo, iako pričamo o tom, o toj glumi, jeste i teško i tako dalje i zahtevno, ali da zaokružimo i da se vratimo na vaše prijateljstvo. O čemu sada pričate, sednete na kafu, jel pričate o nekim tako neobaveznim temama, da malo opustite mozak od svih nekih stvari koje se dešavaju tako i na setu i u životu? Ne, ja mislim da mi o pričamo... O futbalu, recimo, o košarci, ne, o čemu god. Ne, mi pričamo o obaveznim temama. Tako, pogotovo kad se sada ređe viđamo, onda naravno razmenjujemo neke stvari koje apsolutno nisu za javnost, nego su za nešto što naravno, se zove... Naravno, za intimno. Što se zove neki naš život i ono kroz šta nas dvojica u poslednjih ovih četiri decenije, koliko se poznajemo i koliko radimo zajedno, zaista imamo jedan drugome da kažemo i na kraju krajeva i to što je rekao Tihomir, bez obzira što se ne viđamo tako često kako smo se viđali dok su nam deca bila mala, sada imamo mnogo toga jedan drugom da kažemo i jedan drugom da skrenemo pažnju. Tako da jeste istina da ja češće sad viđam Tihomira na malom ekranu nego što ga viđam uživo, ali zato je i lepo što je došao danas ovde. Od venčanja se znamo, od predstave venčanja Ježnje Rotko. Da. Bomrovića. Ja sam bio ljubomoran tada, on igrao glavnu ulogu, a ja sam... A to nije bilo da se bijemo, ja sam igrao glavnu ulogu, a on je mislio da on treba da igra tu glavnu ulogu. Da, ne, meni je čak neko bio to nudio, kao izvao me taj reditelj na razgovor, ja nisam bio pročitao tekst, a moj prijatelj Čupe, Radoje Čupić, on je rekao najbolja uloga tamo uloga đavola, to je igrao Lazar Stosić. I ja odem na razgovor s tim velikim rediteljem Jerotskim i tu je i prevodilac. I on kaže, neću da igram ovo što sam... Ne, i on me pita kao kako vam dopada tekst. Ja kažem, nisam pročitao jer sam pio negdje. Ja kažem, da, odličan je tekst. A kaže, koja vam je uloga, a on mene preporučili za tu ulogu, Vlađa se zove. Kaže, koja vam je uloga tu zanimljiva? Ja kažem, đavo je najbolja uloga. A on kaže, aha, dobro, kaže, pa hvala, eto, lepo da smo se upoznali i doviđenja. I pojavi se posle desetak dana Svetozar u toj ulozi. Ali dobro je, ja sam bio tad premladi školom isto, ti si nekako ranije, ti si već dve godine pre toga. I ne bi, dobro je što to nisam igrao, ali tad, ja ono gledam pa sam kao ljubomoran, ali tad sam naučio, zahvaljujući Mijaču, našem profesoru, već tada smo znali, ja sam tu na tom slučaju trenirao to, kako mora čovek da odbaci tu ljubomoru i da shvati. Mijač nam je govorio, svako od nas ima svoj put. Svako će igrati svoje uloge, uloge koje njemu pripadaju. I nijedna uloga koju igra neko drugi nije vaša uloga. Vaše su one koje vi odigrate ili koje ćete tek odigrati. Tako da sam uspeo da potisnem to ljubomoru
u sebi i moram priznati da sam u jednom periodu, pošto sam ipak malo stariji, u jednom periodu ja vidim dobre kritike o tebi i tako, i mislim, čekaj da probam i ja tako. U jednom periodu sam u nekoj jednoj loži da te imitiram. Onda sam ja u jednom periodu pokušao ja da igram na njegov način i nije išlo, ne ide, onda se ja vratim ovom svom. To priznajem, to sam se setio. Jednom, znam nešto, Vlada Stamenković je pisao neku odličnu kritiku o tebi, ja gledam tu predstavu i sad u sljedećoj predstavi probam ja tako da igram. Da. Ne ide, ne ide, ne ide, ne ide. I to je najlepše kad svako ide svojim putem, a ako se onda ti putevi ukrštaju, ili ako ovo što rekao smo, možemo da nađemo zajedničko i tamo gde u startu ne mislimo, da, ali kad promislim ovo sad što Tihomir priča, kad pomislim na to, mi smo zaista dosta igrali zajedno. Mislim, nekih predstava koje su stvarno iz tog nekog perioda, iz prošlog veka, stvarno bile značajne. To kako je on kad je došao u prvi put u atelje, to je bio pred ogledalom. 1986. To je fascinantno, to je Andriju Belog kako je igrao, to, znate, neki vetar krene da duva scenom kad se on tako pojavio. Tu su ga primili na tu. Jeste, da. Tako da, to je stvarno fascinantno. I posle to što je radio Selenića, Očevi osi, to sve, to je bilo onako baš za pamćenje. I kao što sam rekao, ono pozorište kao umetno zaborava, malo se ljudi danas toga seća. To je, ako je snimljeno, ti snimci su problematični, ali retki su takvi trenuci da imate takvog glumca na sceni koji vam u tom svom životnom dobu a pari igra sa Đuzom Stojiljkovićem i koji zaista može da se nosi sa time i da čvrsto ostavi nekog traga kao što je Tihomir u tom trenutku radio. Voleli su nas ovi naši ti veliki momci, Đuza, Pepa. Da, jeste. I bili su baš... Šta je to? Ta atelje je to imao, za razliku od drugih pozorišta. Vi tamo dođete, niko vas i ne zna, ali ljudi ustanu. Milutin Butković ustane i kaže, o, sine, dobrodošao, sedi. I onda se odjednom osjetite da tu kao pripadate, tu vam je lepo i tu vam je dobro. Ja sad predajem na ovoj Akademiji umetnosti, pa stalno pričam deci, naravno, deca ne znaju, nisu bili ni rođeni kad su ti ljudi umrli. Ali to su značajni ljudi, su Atelje 212 stvarali i mi smo imali sreću da ih upoznamo i da budemo tu dok su oni bili i da se toga sad sećamo. I na kraju smo samo emisije i toliko divna priča zaista. Evo, zaključili smo da Batina nije bilo i niko nikog ovde nije želeo. Ne, to je valjda sam ja bio dosadan. To smo zaključili. Ja sam igrao potpuno pogrešno ulogu u Svećaru. Kompletno nisam dobro startovao kao ja hoću da mu kažem kako da treba. I onda on sve vreme, ja kao igram, a on sve vreme govori sa strane kako bi to trebalo da se igra. Ja kao, mislim, onda... I ona, ne, nije to dobro. Znate, kad igrate, a neko vam sa strane govori kako bi trebalo da igrate, on kaže, vidite, Tihomire, udarit ću te, časna reč. Da, ali... Mislim, neće ti proći ovo, udarit ću te samo ako još jedan put kažeš ovo. I on čovjek odustane i tog trenutka odustane za sva vremena. Bog mu dušu prosti, pokojno. Na toj istoj predstavi, ja sam ja i njemu dosađivo, Taško, on me udavio, on je uhvatio da me... On je uhvatio da me davi. Ali ja nikad ga davi. Da me davi, da davitelj protiv davitelja. Davitelj protiv davitelja. Ali tad sam, to čovjek ne zna, tad sam ja naučio. Ne samo tad, nego kasnije. Ovo što ponavljam kao papagaj svuda. Partner je uvek u pravu. Kad čovjek shvati da treba da to što radi partner, da shvati da je on u pravu i da on dobro radi, a da vodi računa kako će na to odgovoriti, onda je sve lako. Kraj emisije. Srećan. Ta ruka na ramenu znak da kažete svom prijatelju Monami, Iko, stani malo. Da pričaš, da. Ja mnogo pričam. Taman posla, vi ste sjajni. Obojica, zaista. I meni je bilo uživanje da uradim ovu emisiju sa vama i da vas ugostim. Ali evo, za sam kraj kratko, šta je sledeće za vas u ovom životnom dobu, apropo životnih doba? Šta je sledeće? Šta? Ja ne znam. Pojma nemam. Ti znaš šta je sledeće za mene u mom životu? Ne, ja ne znam, ne znam. Faust.
A da, Fausta radiš, da. BDP. E, to je jako, jako, ovaj, to je jako dobra podela. Ja sam jako dobar casting menadžer. I kad sam čuo ovo, prošle godine, kad sam čuo, kažem, to je to, to je za tebe. Ja sam igao u Faustu, kad je Peca igao Fausta, ja sam igao Mefista. To je bila uloga za mene. I baš sam ponosan i na tu ulogu i na tu činjenicu. A Faust, to je to, to će biti odlično. Gledat ćemo vas Beogradsko dramsko pozorište, naravno Atelje i sve ono što radite i na filmu i u serijama. Hvala vam mnogo. Hvala. Tiko, hvala mnogo što ste došli. Hvala na vremenu. Ja sam se obradovao, ja sam se obradovao. Iznenadili ste i sve ste uradili. Sve to zare, hvala vam mnogo na ovom intervju i hvala na ovom razgovoru. Bilo je još jedno sceniranje. Gledamo se i sledeće nedelje, 20 časova. Doviđenje.